kod lekara, nekog psihijatra, dolazi jedan čovjek, vidno neraspoložen. Od sav utučen, grozan je raspoložen. Kaže, doktore, ja se osjećam užasno, ja ne mogu da se nasmejem meni, ništa nije smešno, pomišljam na najgore, mislim da li da se ubijem, kako da se ubijem. Doktor kaže, pa nemojte toliko, pa vi ste vaš sad ušli u tu fazu, proći će to vas, to je trenutno jedno depresivno stanje. Vidite negdje, razonodite se, slušajte nešto duhovito, smešno, evo recimo, idite na neku predstavu, lanite gotovo. Ovaj bolesnik kaže, pa doktore, ja sam lani. Naravno, mi smo se skupili ovdje malo da se nasmejemo, ja volim da se smejem, volim i ljude koji se smeju i volim nasmeje na lice. I zato uvijek pričam nešto što bi moglo da bude duhovito ili smešno, možda tako da se kaže smešno. I zato je ova priča jedina priča koju sam smislio za večeras, koju ću da iskoristim, posvećena jednom jedinom čoveku na ovom svetu koji je večito nasmejan. Koji se smeje, on kada spava, on se smeje. Ovo je priča posvećena jednom kazahstanskom ođi. A priča se ispreda ovako. Jedan moj prijatelj, Milon se zove, putovao po svetu, tamo kuda se muo po svetu, tamo sticao prijatelje, voleli su ga svi ovam onama, ali u Kazahstanu, stekne takve prijatelje koje nije mogu, oni su ga zvali brate, Milone, on njima braćo, predsjednik Kazahstana ga zavali ko brata, ko rođenog brata, brate Milone, on njemu brate predsjedniče, ministri, ministri, cijela vlada ga zavolala, brate Milone, brate ministri, ono, ali vreme dođe, Milone mora da se vrati kući. Predsjednik Kazahstana napravi mu ispraćaj nevjerovatan. O tome se priča do dan danas u Kazahstanu. Jedan na aerodromu, jedan ogromni sto dugačak, u čelu stola sedi Milun, do Miluna predsjednik, a sa strane ministri. Cela vlada došla da ga ispraća. Tamo za susednim stolom žene. Da, kod njih žene ne sede za istim stolom sa muškarcima, da ne trole u razgovoru, jel? Prođe jedno, dva, tri minuta, predsjednik Kazahstana kucka u čašu, traži reč. Cin, cin, kaže, dobro, braćo, sad naš brat Milon mora da se vrati kući, to je u redu. Ali ja vas da pitam, braćo, da li je to u redu da naš brat Milon, kada bude dolazio opet u Kazahstan, a dolazit će, da li je to u redu da naš brat Milon opet spava u hotelu? A? Oni ministri oborili gurbine, jedan ministar skoči odmah, desu rukom se. Ja, mom bratu Milonu, poklanjam moju kuću da ne spava više u hotelu kada dođe u Kazahstan. Ja, aplauz, ja, vino, daj vino, ono, svi čestite, ono, ono. Ali javlja se za reč opet predsjednik. Kaže, dobro, braće, sad naš brat Milon nema gdje da spava, sad nema kuću i tako to, kaže. Ali ja vas da pitam, braćo, da li je to u redu da naš brat Milon sam sebi pere noge? Znaš ovo, pranje nogu, to ima tu još to što da se probere, znaš. Lučić i Arapi, bre, sve im pokloni. Oni ministri oborili turbine, to onak nešto, znaš, kritična situacija.
ustaju, idu tamo kod žena na konsultacije, čuču, vraćaju se, jedan ministar skoči na tresu, ja mom bratu Milunu poklanjam moju ćerku da mu pere noge. A uva, plavuha, pa pljesak, pa mora. Sad se javlja za reči Milun. Dobro, braćo, hvala, na kući, naravno, mnogo hvala, na ćerki, to da ne govorim, kaže. Ali, braćo, ja imam, kaže, neki pitanja. Kojih pitanja, Milun? Kaže, hoće li tvoje ćerki da bude neka prepreka to što sam ja jedne vere, ona druge vere? Bože, Milune, šta tebi pada sve na pamet? Kako da majde Bog, pa moja ćerka je žena 21. veka, kakve bebe, nema ni govora o tome, kaže. Što se toga tiče, moja ćerka ima jedan jedini uslovčić. Koji uslovčić, kaže? Da ti budeš obrezan i to na tradicionalni kazahstanski način. Milun kaže, zašto obrezan? Slušajte, ljudi, braćo, pa ja sam iz jedne herojske familije. Šta meni da obrezan, da uzme loža, da ono kože se da fične pritica, zato meni, da meni nije ništa. Pa meni su dedi glavu osekli, ja za koga, svajte Boga, šta briti sam pričao, čekaj Milovine, stani. Toliko od vas možda tamo tradicija nalaže da ođe vatri u Britvicu, pa sad to Britvicu da vrneš. To ne bolo. U Kazahstanu je tradicija druga. Koja kaže, ođa ovde uopšte ne vatra Britvicu. Ne sme da vatra Britvicu. Ovde tradicija nalaže da ođa to odgrize. Milun kaže, pošto si kada, ne mogu, šta ja ne mogu, ja da se čiftam kada je tradicija u Milunu. Ne, to neka grize, pa to je ne mora, nego daj ođu, ovde mi je avion, ok. Ovi trg za ođu, tamo, za to vreme Milun se pripremi. Tresnic, to, ono. A ono, vatrogasni aparat. Nije katastrofa. Vođa došao čovjek, a vođa sitne građe. Znaš, on hoće da iskoštuje tradiciju, sad vidi se na... Aaaa, ne vrede. Milunu neprijatelju. Kaže, daj mi taj nož, majku mu vidi, da mi je izbruka ovde pred svetova budala ovde, daj da ga francuski obradim, da ga skratim, da ga pođem ovde. Sad vidi šta se događa. Mimo svih tradicija rupnu one žene sa susednom stovom. Kažu, ni govora. Ni govora da se propasti ovako korisna alatka. Nego daj oču da mu prostimo.